Dakle, ne postoji nešto što Jokić ne može da izvede na terenu. I sve to što radi, radi fantastično. Ako pogledate kako on igra leđima, kako igra licem, kakav šut ima i kakav pregled igre ima za jednog centra, šta je u stanju da uradi sa loptom, kako igra u defanzivi, sad će mnogi da kažu, pa ne, defanzivno Jokić možda bude bolji. Jokić je možda malo sporiji kada ga izvučete na 7 metara, ali i to zna dobro da pokrije. Vi imate prošle sezone jedno 3-4 njegove banane u klač momentima, dakle on i to igra glavom, pritom je ogroman pravi centar, ima ga, ima velike ruke, dakle ne postoji nešto što on ne može da uradi na terenu. I ja zaista ne mogu ni sa kim da ga uporedim. Dakle, vi kada imate Shaquille O'Neala, koji je vjerojatno najdominantniji centar svih vremena, vi morate da imate nekoga ko će tu loptu da mu doda. Ne može Shaq da uzme loptu sa 7 metara, osim ono kada se zezao sa Jordanom, pa onaj fade away, može samo na revijalnim utakmicama i na All-Staru da krene da igra licem, a da je nadalje od 3 metara od koša. Dakle, mora neko to da mu spusti. Jokiću ne mora. Jokić način na koji rešava 2 na 2. Ja mislim da Denveru ne treba ni jedna druga akcija. Dakle, on može da igra 2 na 2, može da igra pik tako što će da dođe Mare u blok ili kome god, može tako da bude da on krene pa da mu ovaj dođe na uručenje. Dakle, ono sve izgleda toliko tečno i mnogo mi je drago što je došao Aaron Gordon prošle godine, zato što je bio potreban takav igrač koji će da hvata te lopte koje baca Jokić. Mislim da je Denver apsolutni favorit za osvajanje titula, odnosno za odbranu titule, i zaista mi nije jasna ta američka perspektiva, američka, odnosno njihov pogled na stvari, da su stavili Denver da je treći favorit, stavili da Milwaukee bude prvi, kao došao Lillard i sad je Milwaukee prvi, mislim da je Boston drugi. Uz dužno poštovanje, jedan i drugi tim igraju dobro i sigurno će biti opasni, ali ono što igra Denver i ono što igra Jokić, to nije viđeno, ljudi, ni u jednom sportu nikada. Dakle, ja gledam svaki meč Denvera. Taj čovek vidi ne 4 poteza unapred, nego 10 poteza unapred. Moj sestrić, Teka, je neki šahovski genije, inače je genije. Ja se sećam, kad smo igrali šah, on imao možda godinu i po dana, dete nije pričalo. Igramo ja imam šah. A ja kao dobro igram šah, šatro. Ja sad postavimo figure i ja ono krenem i on mi da topa. Da mi lovci, samo ja pičem, sine, pa ne možeš da mi daš topa, pogledaj kako vidiš ono. Kad je krenulo s polja pionima, ljudi, ja ne mogu da vam objasnim. Ja gledam i odjednom ja više ne pričam. Znači, kidanje. Mali samo ćuti igra. E tako, sada ovo pravim paralelu, e tako Jokić izgleda na terenu. Dakle, ćuti igra, mislim da je sada već stekao neki kredit kod sudija, da nije toliko loše kao prethodnih sezona, kada jednostavno ono zna da iznudi faul. Dakle, on nije taj igrač koji će da folira kada dođe do nekog kontakta, nego tačno zna šta radi, a sudije nekada to ne znaju da prepoznaju, zato što su iza njega, on je otišao ispred i sudija, ispred svih u ligi, pa između ostalog ispred sudija.